Ako sada spremate prijemni, ovo vam niko neće reći, a ja ću vam reći jer meni niko nije imao da kaže. Ljudi koji vam trenutno pričaju koji fakultet je najbolje upisati, gde ima najviše para, gde se najmanje radi itd. itd. I ljudi kada budete odlučili, kada budete upali na faks, vas apsolutno više nikad neće pozvati da pitaju da li vam je teško na tom faksu i kako vam je na faksu. Poenta je da budete iskreni prema sebi i da upišete stvarno ono što vas zanima, jer ćete vi sutra to učiti, a neće učiti ti ljudi koji su vas ubeđivali. I podići ih uvo, kao što sam rekao, nikada vas više neće pozvati. Mene je zanimalo novinarstvo, ali sam pod pritiskom upisao farmaciju. Nije mi se svidao fakultet, nisam želeo da učim na silu. Upisao sam novinarstvo i jako bitno je da znate, koliko god da učite, ne možete 2 puta da budete na budžetu. I sad ja novac koji bi možda iskoristio za more ili za neko putovanje dajem za faks, iako sam bio na vrhu listi, iako sam učio kao lud. I da vam odmah kažem, šta god da upišete, moći ćete da nađete posao u Beogradu, bitno da ste sposobni, a sad šta god upisali, vi ćete naći posao. Nemojte praviti grešku koju sam ja pravio najbolje. Ako vam je ovaj video pomogao, meni bi značilo da lajkujete video i